bi naslov stavio da se zna ko je ko. Darko, dođe vam. Da se zna ko je ko. Danas je upravo bilo tako. Radnički pobedio se 4:0, moglo je da bude i više, ali gledali smo dobar fudbal. Gledali smo dobar fudbal i videlo se i po svemu onome kako smo pristupili da smo hteli ovu pobedu. Ja ne znam još uvijek sve rezultate, ali moguće da će se desiti ono o čemu smo pričali, da možda posle ove pobede doćemo i do samog prvog mesta. Iskoristio sam ponovo priliku da određenu minutažu dobiju i naši mladi igrači, jer treba će nam to, mesto će tek da se igra i ona naredna polusezona, treba će nam ti igrači i dobro je da ih publika vidi, dobro je da oni osete atmosferu u prvom timu, da osete i tu slast pobede za prvi tim. Nemaju mnogo prilike za to, tako da kažem, višestruki dobitak, pored bodova, pored dosta golova, dobitak je svakako i to što smo pružili šansu i tim mlađim igračima. Ja ću vas sad zamoliti, Darko dođe, da vi zajedno sa Darkom da predstavite. Prvo Darko, on ima malo tremu. Najmlađi fudbaler. Najmlađi prvi nastup, meni je drago svakako da je taj njegov prvi nastup za seniorsku ekipu upravo pod mojom komandom, tako da vidjet će se i čuće se još mnogo toga. Darko, ti si najmlađi fudbaler u istoriji Radničkog, što sigurno godi. Pretpostavljam da noć pre ove utakmice nije bilo spavanja mnogo. Da, zadovoljan sam što sam dobio minutažu, što sam osetio atmosferu mojeg tima i što smo pobedili. Imao si čak priliku i gol da postigneš. Pa dobro, bit će vreme za to. Darko, srećno i samo napred. Pa da. Gospodine Aleksiću, Darko ide da se oblači, hladno je, da se vratimo u igri. Igralo se dobro, trčalo se dosta, Timočin je bio dobar rival, bez dobrog rivala nema dobrog fudbala. Ja sam i rekao, to je ekipa koja je pre ove utakmice imala samo jedan bod manje od nas, sigurna kući, na svom terenu, sa jednom pobedom na strani, ali svakako da ekipa koja može da bude vrlo neprijatna ako stvari ne krenu onako kako je to dobro po domaćina. Na sreću nama je krenulo dobro, mogli smo da postignemo još koji gol, ali ne treba gledati u zube ni ovome. Sasvim solidan rezultat, mislim da smo sada trenutno i najefikasnija ekipa u ligi, ekipa sa najmanje primljenih golova u ligi i da smo na prvom mestu, nadam se da smo na prvom mestu, tako da mnogo dobitaka od ove jedne utakmice. Ono što je dobro, Željko Dimitrov je počeo ponovo, odnosno vratio se golovima, prošli put, evo sada ponovo. Željko nije igrao, čini mi se, godinu i po dana, nije imao kontinuitetu igrama za svo vreme koje nije bio ovde u Pirotu i trebalo je biti strpljiv. Igrač takvog kvaliteta sigurno će proraditi jednog momenta i drago mi je da je to već sada krenulo, bit će to sve bolje i bolje. Čestitam. Hvala.